pozdravim. And u ime Omladinskog kulturnog društva Sveti Savezoj Pazova i Kulturnog poslovnog centra Nova Pazova poželio bih vam dobrodošlicu na jedan koncert koji smo već duže vremena planirali zajedno sa Kulturnog poslovnog centrom. Eto, sad se ukazala prilika, nažalost, vremenske prilike nam nisu dozvoljavale da koncert održimo na platovu ispred Kulturnog poslovnog centra kako je bilo planirano. Verujem da bi to u tom slučaju verovatno publike bilo u većem broju, ali ja sam prilično siguran da ćete vi uživati i ćemo se potruditi da to bude onako na nivou kako mi to umemo. Pa zajedno vi s jedne strane i mi sa druge strane da prijedimo jednu zaista prijatno večer. Muška i ženska pevačka grupa ovako da Sveti Sava će nas samo večeras predstavljati bez ostalih sekcija našeg društva. Na izmenit ćemo će ići po te pesmu u bloku. Prvo će nam se muška pevačka grupa predstaviti sa pesmama Kao zbog prava Šikaro zelena, ljubavna pesma na bas iz okoline Mačve i Vetar duo sa prerije, ljubavna pesma iz Zapadne Srbije. Dok ćete imati priliku čuti žensku pevačku grupu sa pesme Domaćice od kuće, pesma koja se peva malo u Božiću, zabeležena od kolonista iz Čavareva i ljubavna pesma na bas iz centra Srbije u Majke su tri devojke. Nema moje anđelije,
Kapeljanska grupa će vam izvesti pesmu Zaspi Janko, naravno pesmu sa Kosova i Raste trava, raste šljiva plava, ljubavna pesma na bas iz okoline Užica. A ženska pevačka grupa će izvesti Sinac Jala, jedna zvezda mala, pesma na bas iz okolina Podgrbeča i Ja u bašti, Brojanica na bas iz sela Bara kod Kragujevca. Zaspojanko Oh.
stato? Carlos Desma, Shoshan Pajne, Kućite, kasnije izveđenju, Aleksandar Saška Ilić. Ova pesma bi trebala inače da ide uz kaonsku pratnju Stefana Stankovića, međutim, svog poslovnih obaveza, odnosno nerazumevanja privatnika za ono što se, čime se mi bavimo, imat ćete priliku da čujete pesme samo u izvođenju. Saška mu kao i kasnije u izvođenju Milicine i njene pesme, ali smo prilično sigurni da će i njihovo izvođenje samostalno vas neće ostaviti ravnodušno. A muška pevačka grupa će izvesti, pa eto mogu da kažem, našu najrađu pevanu pesmu, Sinoć prođem svakako kroz selo, ljubavna pesma na bas iz okoline Užica i O javore zelen bore, pesma na bas iz okoline Grbača. Ženska pevačka grupa će nam se potom predstaviti sa dve pesme pod nazivom Da sam izvor voda ladna, pesma na bas selo Popovica iz okoline Negotina i Ajmo se moje poigrati, pesma na bas iz Bosne. Sinoć prođo svakakom kroz selo, obuko sam najlepše odelo, noć je tika, puna zvezda sjaja, i je dragoj bit će zagrljaja, noć je tika, puna zvezda sjaja, Shit!
Izvadio
obraze vruće, pa u vreću strpa kuće. Izvadi obraze vruće, pa u vreću strpa kuće. Mili Bože, čudo šta je, nije prase nego laje. Mili Bože, čudo šta je, nije prase nego laje. Goran peva, šovan radi,
Oh, my God.
svakako pesmu koju favorite što se tiče ženske pevačke grupe i devojke, to se jaista sjajno izvodilo. Da, ne odete u nekom tužnom raspoloženju kako je izbala ova pesma, potrudit će se muški deo ansambla, odnosno članovi muške pevačke grupe, koji su za kraj večerašnjeg programa izvesti dve šaljive pesme. Prva je pod nazivom Ćaća i ja, pesma Šaljiva se po Duna, i druga je Brojalica pod nazivom, ajmo reći, 1-1. A i pre svega toga ja bih samo hteo da ponosom pozovem svakoga koja je večeras izveo ovaj koncert. Što se tiče devojaka, tu su Milica Slavinski, Aleksandra Saškrivić, Marija Zagorac, Snežana Piljagić i Jovan Miković. Marko Kamđijaš, Dejan Ljović i Lazar Mjatović. Ajmo reći dva, dva,
pljuska, travo zelena, nepokošena. Jednak uska, vodu pljuska, traj!